Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani ministre Selakoviću, poštovane gošće i gosti iz ministarstva, uvaženi predsedavajući, potpredsedniče Narodne skupštine, gospodine Arsenoviću, povređeni su članovi 1, 103 i 108 Narodne skupštine kada vi, gospodine Arsenoviću, niste reagovali sada na neprimereni govor šefa poslaničke grupe Srpske napredne stranke koji se ticao prethodnog govora uvažene narodne poslanice Olgice Batić. Gospodin Babić je, mimo toga gospodine Arsenoviću, pokazao da uprkos tome što šefuje najvećoj poslaničkoj grupi u našoj Narodnoj skupštini, nije izgleda do kraja upućen u procedure koje se tiču podnošenja amandmana na predloge zakona. Gospodine Pavićeviću, samo... Vaša je obaveza bila, gospodine Arsenoviću, da intervenišete tu. Ne, molim se. Nije. Jer gospođa Batić ima pravo do početka rasprave... Gospodine Pavićeviću, ja sam morao da, mislim, nisam vas isključio, nego morao sam da ne dozvolim dalje vašu raspravu o povredi poslovnika koja nije predmet povrede poslovnika.